Pozdrav svima, danas ćete, ljudi moji, kao što možda vidite, igramo Minecraft Skyblock. Znači, nastavljamo naš Skyblock preživljavanje. U prošloj epizodi ja mislim da smo otišli smo i uzeli smo kaktus i obsidijan. I naravno lubenicu i bundeu smo zasadili ovdje. Znači, ajmo sada malo da kopamo kamena. Da se vratimo u klip. Znači, da nakopamo malo kamena. Znači, da nakopam kamena i danas radimo nešto posebno. Radimo znači nešto posebno. A to posebno je, ljudi moji, da pravimo kuću. Znači, pravimo kuću. Izvinite ako sam se na trenutak učutio, ali mene ode jedan kamen tamo. A da, nemoj otići u tu lavu, jeboga. Malo zabaga. Dobro. Ovdje imamo 14 kamena. Znači, sad ćemo nakopati 15. Znači, nakopati 15. Doćemo ovdje, uzmet ćemo ovo. I napravit ćemo ovako. Znači, ovo ćemo napraviti stepence. Sada, znači ja sam razmišljao gdje da stavim, a ću staviti vamo. Znači sada ćemo produžiti vamo. I ćemo mi vamo, evo ovako. Tap, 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 tap. Ne znam sad koliko tačno se udaljim, ali dobro. Mislim da je dovoljno je. Evo sad ovako ćemo napraviti kao neku malu podvodicu. Znači, evo tako. Znači, ja mislim da bi to bilo dovoljno za kuću. Znači, sad ćemo vidjeti 1, 2, 3, 4, 5. Vamo je 1, 2, 3, 4, 5. Dovoljno. Samo moram to sve spojim. A mislim da bi mogli samo 4. Bolje bi bilo, jer je ovo mnogo velika podloga. Znači, velika je ovo mnogo podloga. Tako ćemo uzeti 4. Znači, ja ću ovako polako da ne bi spao slučaj sa ostrva. Dobro. Evo sad mi polako, znači kao što vidite gladnimo, a ja nemam hrane. Nemam hrane, ljudi moji. To bi bio veliki problem. Što nemamo hrane. A drvo još nije ni izraslo, da. Ne znam samo kada će. Dobro. Može i ovo da posluje, a neka ne mora. Šta ti je, stani mišu? Znači, miš nije normalan, ne znam šta mu je. Poludeo. Da nakopamo malo kamena. Znači, nakopamo malo kamena. Vidjet ću, ljudi moji, ovu epizodu danas izbacujem. I vidjet ću danas ili sutra da izbacim Minecraft preživljavanje. Znači, to ćemo vidjeti. Ovako ćemo. Daj mi da igra kamer. Ste vidjeli, ljudi moji, za koliko da padnem? Brate, ovo dobro sam se izvukao. Dobro, samo da vidim nešto. Znači, opcije, video podešavanje, ajmo na 2 čanka. Znači, najbolje plan je na 2 čanka. Bit će veći FPS. Znači, bit će veći FPS na 2 čanka kada je. Evo ga, 15. Znači, uzet ćemo sada table. Postavit ćemo ovako.
5, 4, 5, 5. Znači 30 komada imamo. Ajmo polako stisnemo shift i da idemo mi polako. Gladnimo, a nemamo hrane, ljudi moji, to je velika greška. Znači to možda bude zeznuto. Kao što vidite, sapravimo ovu podlogu. Da ćemo napraviti kuću. Znači, napravit ćemo kao prvo, kao neku, kako da vam kažem, malu kuću, neće biti baš puno velika kuća. Znači, neće biti puno velika kuća. A tako, koliko je u redu, 4, 4, 8, pa da uredi možemo ovako. Znači, možemo ovako polako postaviti. E tako, neka to postavimo tako, pa idemo mi polako vano. Znači, na naše ostrvo. Uzemo maču u ruke. Ne znam da se stvorili oni tamo, majko. Ne idem sada trenutno zbog nisam uzeo čankove. Znači, ajmo sad završimo tu podlogu i da vidim da završimo klip. Znači, ljudi moji, sad ću ja stopirati video samo dok ne završimo, dok ne iskopam 15 kamena. Evo, kao što vidite, nakopali smo kamenje, nakopali smo 20 kamena. Evo i ovo još. Dobro, to je 21. Sad ćemo postaviti sve ovako. Znači, koliko može. 4, 5, 6, 7. Dobro, 7 redova, 42. Ovo je dovoljno. Ovo je sasvim dovoljno. Tako da možemo i kuću krenuti da gradimo, ali nećemo. Nećemo još, znači samo što završim podlogu. Znači, završavam i klip. Možda danas stavim 2 epizode, nisam siguran, vidjet ću. Znači, možda stavimo 2 epizode. Nisam siguran. Kamp nam je istrošen. Znači, skroz nam je istrošen. Kramp, ja mislim da je ovo dovoljna podloga za tu neku malu kućicu. I predovoljna. Ajmo sada mi da napravimo lepo, imamo dovoljno, ja mislim. Vraga, nemamo ovo. Imamo 3 kamena. Sam da imamo, eto, stigla je. Dobro. Ako će, znači imamo veliki problema sa drvetom. Što se tiče drveta, imamo veliki problema sa njime. Tako. Dobro, da napravimo jednu sekiru. Dobro. Da moramo napraviti još takvića. I da napravimo sekiru i završamo klip. I to je to, pozdrav!